Uvaženi ministri u Vladi Republike Srbije, Vaša ekscelencijo gospodine Ming, poštovani direktori Srbije za Guangzhou, prisustvuje ambasador Narodne Republike Kine u Republici Srbiji, njegova ekscelencija gospodin... da se sad upute ka gejtu i ukrcaju na let. Svima koji danas letu u Guangzhou želimo prijetan let. CEO 马雷克先生，塞尔维亚机场负责人，各位嘉宾，非常高兴出席塞尔维亚航空公司贝尔格莱德至广州首航仪式。我谨代表中国驻塞尔维亚大使馆对塞航成功开通新航线表示衷心的热烈的祝贺。Poštovani ministre gospodine Bojsiću, poštovani ministre gospodine Memiću, poštovani direktore gospodine Marek, gospodine načelnike aerodroma u Beogradu, dame i gospodo, dragi prijatelji. Veliko mi je zadovoljstvo što prisustvujem svečanosti povodom prvog leta kompanije Air Srbija između Beograda i Guangzhoua. U ime kineske ambasade u Beogradu želim da izrazim iskrene čestitke Air Srbiji na uspešnom pokretanju nove rute. 今年5月，中国国家主席习近平成功访问塞尔维亚，同武契奇总统宣布构建新时代中塞命运共同体。 U maju ove godine kineski predsjednik Xi Jinping uspješno je posjedio Srbiju i zajedno sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem najavio izgradnju zajednice sa zajedničkom budućnošću Kine i Srbije u novoj eri. Jintian, Sarvaya Hongkongsi, Xin Hangxian de Kajtong, jiu shi liangguo gongtong luo shi yuan shou gong shi, da jian qi zhongsai youyi kongzhong qiao liang, zheyang de yige fengfu chenguo. A današnje otvaranje novog leta prema Guangzhou je još jedan rezultat našeg zajedničkog sprovođenja konsenzusa dveju šefova država, kao i izgradimo zajedno vazdušni most između Kine i Srbije. 我相信新航线的开通一定会为两国人民带来更多实实在在的利益，为构建中塞命运共同体注入新的动能。 Uvjeren sam da će otvaranje ovog leta doneti obimljivu korist za dva naroda i uneti novi zamah u izgradnju zajednice sa zajedničkom budućnošću Kine i Srbije u novoj eri. 我们高兴地看到从中国到塞尔维亚的旅游市场正在迅速增长. 2023年, 塞尔维亚入境游客人数创造了新的纪录. 在国际游客的人数排名上, 中国游客数量位居第五. Zadovoljstvo nam je što vidimo da tržište turizma od Kine do Srbije brzo raste. U 2023. godini u Srbiju je stigao rekordan broj turista, a broj kineskih turista zauzeo je 5. mesto po broju noćenja stranih turista. 2024年第一季度，中国到塞尔维亚的游客总数同比增长84%，和疫情前的2019年相比增长47%。
U 2024. godini ukupan broj kineskih turista koji dolaze u Srbiju porastao je za 84% na godišnjem nivou u prvom kvartalu i 47% u odnosu na isti period 2019. godine pre pandemije. 两国之间直航的增加和免签的便利更加吸引中国游客来到塞尔维亚旅游，也吸引塞尔维亚游客到中国旅游。 Povećanje direktnih letova i pogodnost bezviznog režima dodaju prednostima kineskih turista koji posećuju Srbiju kao i srpskih turista koji posećuju Kinu. 我想特别祝贺塞尔维亚航空公司在开通贝尔格莱德至广州这条新航线上所体现的非常强的战略性和前瞻性。 Želio bih da koristim ovu priliku da čestitam Air Srbiju za njihovu stratešku viziju na otvaranju ovog leta do Guangzhoua. 赛航的高层多次前往中国考察，商谈开通航线。 Rukovodstvo Air Srbije nekoliko puta posetilo Kinu za priliku da otvara liniju do Kine. 中国经济发展势头强劲，中国旅游市场前途非常的光明。 I kineska ekonomska rast je jažna i budućnost kineskog turizma je perspektivna. 2022年12月，赛航开通贝尔格莱德至天津的航线，一年多的成功运营，极大的提升了赛航在中国市场的知名度和影响力。 Godine 2022. Air Srbija pokrenula liniju Beograd-Tjenđin, koja uspešno posluje više od godinu dana i u mnogome je povećala vidljivost i uticaj Air Srbije na kineskom tržištu. 高达75%的出港客运率，客座率也充分证明赛航做出了正确的战略选择。 Visok faktor popunjenosti putnika od 75% u potpunosti je potvrdio da je Air Srbija napravila pravi izbor. 广东省是中国经济实力最强的省份之一。 Provincija Guangdong je najsnažnija provincija u ekonomskom smislu u Kini. 广东的 GDP 曾经连续多年位居中国所有省市的第一名。 Nosila je prvo mesto kad je u pitanju BDP-a u Kini, prvo mesto. 广东不仅本身的经济实力雄厚，而且它的辐射范围能够从中国的南部涵盖中国南部，汇集到粤港澳大湾区。 Ali uticaj Guangzhoua ne samo u području južne Kine, nego i Hong Kong i Macau. 塞尔维亚航空公司对中国市场航线的布局 是充满了战略选择的正确性。 Moram da reći da je izbor Air Srbija strateški i pravni. 我也想特别感谢塞尔维亚政府对这条航线的支持。 Posebno se zahvalim vladi Republike Srbije na podršci ovoj liniji. 韦希奇部长和梅米奇部长这次专程 搭乘赛航的首班航班赴广州。 Posebno bit će ministar gospodina Vesić i ministar gospodina Memić na ovom avionu da zajedno dođu. 充分体现了对中塞两国旅游、人文以及经贸往来的高度重视。 Što u potpunosti pokazuje značaj srpska strana pridaje saradnje sa Kinom u oblasti turizma, kulture i ekonomske razmene. 我也看到了今天在场还有很多前往广州的中国和塞尔维亚乘客。 I vidim da ovde na aerodromu već puno kineskih i srpskih prijatelja koji će putovati ovim letom. 这证明这次首航 受到了社会各界的中塞两国社会各界的热烈欢迎。 Što pokazuje da je ovaj let dobrodošao među građanima i Kina i Srbije. 特别是赛航首航到达广州
的第二天就将迎来中华人民共和国成立75周年这样一个重要的日子。Konkretno dan nakon ovog leta Air Srbije u Kinu biće obeleženo 75. godina od osnivanja Narodne Republike Kine, što je važan dan za proslavu. 所以我想，这次首航是送给中塞铁杆友谊最珍贵的礼物。Čini mi se da je ovaj let najdragoceniji poklon čeličnom prijateljstvu Kine i Srbije. 最后预祝首航圆满成功。Na kraju želim uspješan let. 预祝两位部长率领的高级代表团访华顺利，访问成功。I želim uspješna posjeta sa ministrima na čelu ove delegacije. 也预祝各位乘客旅途愉快。I želim svim putnicima ugodan let. Hvala vama.U ime predsjednika Republike Srbije i vlade Republike Srbije prvo želim našim kineskim prijateljima da čestitam 75. godišnjicu osnivanja Narodne Republike Kine. Mi smo prijatelji Narodne Republike Kine i za nas je taj događaj značajan koliko i za njih. I upravo zato nismo slučajno odlučili da prvi let za Guangzhou upravo poleti u vreme kada Narodna Republika Kina slavi svoju godišnjicu. I to jeste, kao što je ambasador Minger Li Min rekao, dobra i na kraju krajeva naš doprinos čeličnom prijateljstvu između naša dva naroda. Mi smo veoma zahvali našim kineskim prijateljima na razvoju kako naših ekonomskih, tako i svih drugih odnosa, pre svega kulturnih, i srećni smo što možemo, što naša aviokompanija Air Srbija, s kojom smo posebno ponosni, a moram da vas podsjetim da je 2014. godine osnovana nova aviokompanija i da je tada bilo dosta sumnji kako će ona raditi, a danas ta aviokompanija, računajući ovaj let, ima 85 destinacija. I čuli ste malo pre gospodina Mareka koji je rekao da su poslednjeg dana avgusta prešli 3 miliona putnika, 25. septembra su već prešli 3 miliona i 400.000 putnika i imaće sasvim sigurno ove godine rekordan rezultat. Ono što želim da kažem, to je da je velika aviokompanija JAT, koja je bila ponos stare Jugoslavije, na svom vrhuncu imala 5,5 miliona putnika u zemlji sa 22 miliona stanovnika. To samo govori koliko Air Srbija napreduje, koliko smo ponosni i srećni sa time kako Air Srbija radi, i to pokazuje da jedna aviokompanija u vlasništvu države može da bude konkurentna sa svim drugim kompanijama u Evropi i da može i da naprosto može da bude dobar promoter naše zemlje. Ono što također želim da istaknem, to je, kao što je i njegova ekscelencija rekla, mi očekujemo da će ovaj let pre svega biti poslovni, ali da će ga koristiti i turisti. Poslovni zato što su ekonomske veze Srbije i Kine sve značajnije. Od 1. jula je na snazi sporazum o slobodnoj trgovini između naše dve zemlje, tako da mi očekujemo još više poslovnih ljudi, jer upravo je Srbija jedna od retkih zemalja koja nema predrasuda ni prema kineskom kapitalu, ni prema kineskom narodu, kao što postoji u nekim drugim zemljama Evrope i sveta, i svi su kod nas potpuno dobrodošli. Tako da želim svima koji su učestvali u ovom velikom poduhvatu da se zahvalim, pre svega ljudima iz Air Srbije, ljudima iz ambasade Narodne Republike Kine. Mi ćemo leteti dva puta nedeljno za Guangzhou, leteće i još jedna kineska kompanija dva puta, mi ćemo, znači, 4 leta nedeljno za Guangzhou, imamo 3 leta zajedno sa još jednom, sa kineskom kompanijom za Peking i za Tianjin. Uskoro će biti još jedan let za Narodnu Republiku Kinu, to ćete brzo biti upoznati, to je za Šangaj, a očekujemo da će naravno Air Srbija nastaviti da se širi. Prema tome, kao što smo i sami rekli, naše kineske prijatelji su dobrodošli u Srbiju, dobrodošli su da rade, dobrodošli su ovde da upoznaju našu zemlju i da ih na kraju pozdravim na kineskom, kako oni to razumeju, Hvaim lai serbea. Danas je izuzetan dan za našu kompaniju i za naše dvije prijateljske zemlje, Srbije i Kinu. U 12:20 prvý komerciální let Air Srbije poletěče z Beograda za Guangzhou. Biče to druhá destinácia u toj azijskoj zemlji, dokud je srbská nacionálna aviokompánia letí u redovnom se obračaju. Razvoj poslovania u Národnej republiky Kíny činí posebno vážan deo strategických plánova Air Srbije. Ponovno uvodenie letová izmedu Srbije i Národnej republiky Kíny u decembru 2022 godine bylo značajan korak
za našu kompaniju, ale i ceo region Západnog Balkana. Air Serbia je tada bila jedna od samo několika aviokompanija koje su leteli do Kine, pa je direktná väza do Tianjina predstavlja most za ekonomskú, kultúrnu i turistickú razmienu između Srbije i té azijské zemlje. Uvodením Guangzhoua u našu mrežu destinácia proširujeme prisústvo u Kíny, pružující putnice majú už väčšiu mogućnosť izbora. Guangzhou je jeden od najväžších industrijských i trgovinských centra u Národnej republiky Kíny i verujeme, da će direktný letový dotok grada byti posebno zanimlivý poslovnoj zajednici, nie samo našich dvě zemlia, větší čitavé Evropě. Blízina Hongkonga i Makao činí ovu destináciu veľmi atraktivnou za turistická putovania, posebno za své one, koji žele, da se upoznajú se stylom života, tradíciom, kultúrom Velikog záliva. Direktní letový do Guangzhou sú samo jeden od mnohých úspechá, koje sme ostvorili tokom 2024. godine. I z mesaca u mesac obaramo rekorde u broju prevezených putníka. August je bylo náš nejúspěšnější mesec od 2013. godine, odkada poslujeme pod novým jménem i brandom. Upravo posledních dana tok mesaca prevezli jsme u našeho 3 milion tok putníka u ovoj godiny. Dolaskom nových ATR 72-600 aviona na samom početku letné sezóně u podpojnosti jsme obnovili regionální flotu, a uskoro u Beograd stíže i náš třetí Airbus A330-200 registerské oznaky JUARD, koji nosí boje i oznaky specializované i službě Expo 2027. Zachvalující jedinstvenom izgledu taj avion češírom světa promoví se ti Srbiju i našu kompániu. Sva navedená postignuča svedoče o provereniu, koje užíváme kod putníka, kao i neprekidnom rástu naše kompanie i zadovoľstvo nám je, što u našoj 11. godiny poslovania môžeme da zaopštimo, da je Air Serbia jedna od najbrže rastúčich regionálnych aviokompánia u ovom dielu sveta. Želo bych da vás još jednom pozdravím i zachválim za što ste odazvali našem pozivu i svojim prisustom dodatnou